mi, on je takav. Neko koga volimo da čitamo, sasvim sam sigurna, neko ko toliko zanimljivo piše da čim pročitate jednu njegovu knjigu, priču ili roman, sasvim sve jedno, tražite još. I tu je da odgovori našim prohtevima, ali ne baš tako brzo kao što bismo mi voleli. Branislav Janković, pisac iz Niša, jedan od učesnika festivala Refestikon. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, dobar dan. Samo da kažem da su sve ove nagrade za mlade odavno odletali iz mog života, tako da nije ovo samo festival mladih nada, a ovo je festival i nas starih. Dobro, ja sam samo rekla da je tu festival postoji između ostalog da promoviše mlade snage, ali pa da... Pa dobro, da. Pa te mlade snage od nekoga moraju da uče. Pa te mlade snage trebaju dobro da pišu da bi ušle na taj festival. Mm-hmm. Znači, nije samo pitanje godina, već i pitanje kvaliteta. Mm-hmm. A Refestikon jeste jedan izuzetno... ako tek 10 godina postoji, već ima baš ono... Ima svoje ime jer okuplja... snage, ne mlade snage, ima i nas starih iz celog regiona, znači ne samo regiona, evo šire se na Rumuniju, na Italiju, dolaze gosti svake godine, juna meseca, i to je jedno jako, jako fino druženje, i taj Refestikon, u jednom mali Refestikon, u malom Bijelom polju, napravi veliki grad i veliki festival, tako da on sad, kada se uporedi sa drugim festivalima fantastike, on prednjači u svemu tome. Ono što jeste činjenica da fantastika, kažu, nije mnogo popularna. To kažu oni koji ne vole fantastiku. Međutim, kako stoje stvari i kada pogledamo književnu scenu, da li kod nas, da li negde u regionu, pa i u svetu konačno, fantastika se vrlo visoko kotira. Pa niko ne može da kaže da se fantastika ne čita. Samo ga podsjetite na Harija Pottera, podsjetite ga na Gospodare prstenova, podsjetite ga na milion dobrih knjiga i dobrih serija napravljenih, filmova napravljenih po tim knjigama. Tako da, fantastika kao žanr je u izuzetnoj ekspanziji. Izuzetno se čita, izuzetno se piše. Hollywood trenutno najviše radi filmova po bilo epskog ili naučno-fantastičnog žanra. Ali fantazija, možda tu imaju neki onaj psihološki ili sociološki moment, a to je da svi bežimo u neku bajku iz ovog realnog života. Zašto svi volimo bajke? Pa tamo se sve završava kako treba, dobro pobeđuje, da zlikovci dobiju šta zaslužuju i možda je ta želja naša za bajkama i za fantazijom utemeljena u našem svakodnevnom životu, što bi rekao svakidašnjoj jadikovci. Je li to možda rezultat toga da kad god nam je nešto loše, mi odemo, tražimo sebi neki spas u nečem lepom, da li je to muzika, da li je umetnost, da li je bajka na kraju krajeva, da li to znači da u svetu mnogo više ima nekih loših momenata nego kod nas, pa oni više vole fantaziju. Ne možda da uporedimo sa nama, nego generalno kažem uopšte na cele kugli zemaljskoj se svakodnevno dešava nešto loše. Pa ne znam. Možda je to taj beg. Pa možda. Svako, mi svi bežimo i verujem da i ljudi u Americi, i ljudi u Norveškoj traže neko mesto za begstvo, ali ne bih ja to nazvao da Norvežanin traži mesto za begstvo, on traži mesto za gde će da se opusti, da mu bude dobro, da pobegne od svakodnevice, od posla, od stresa. Pa ne znam koliko oni imaju stresova, znaš. Pa imaju, pa svi imaju stresa. Pa verujem, ali ne kao mi, to sam siguran. Jer su mi prijatelji pričali, bili su u Norveškoj i u nekom gradu i nisu mogli da nađu apoteku. I kad su pitali gde se nalazi apoteka, ovi su rekli, što, zar niste bolesni? Pa kao, ma ne, nego neki lekovi, odveli su ih negde na kraj grada, gde je ta jedna jedina apoteka u velikom gradu. Jednostavno, tamo ljudi nisu bolesni. Ovde je red kladionice, pekare, apoteke. Kladionice, pekare, apoteke, second hand. Eto na što se sveo naš život i onda zašto volimo fantastiku i zašto volimo bajke. Pa moramo negde
da pobegnemo. Onda kada to slušam, ne mogu a da ne primetim da, znajući sve ono i što sam pročitala iz tvoje kuhinje, prešla sam na ti. Mnogo je teško, dragi gledalci, pričati sa dugogodišnjim prijateljem, pritom bivšim kolegom, pa ja kao ajde na vi, ali ne može to s tobom nikako. Ali čini mi se da sve ono što pročitamo, makoliko pojedine teme i priče, bilo je nama i fantastične, pa na momente čak i hororične, da kažem. Nekako sve to deluje mnogo slađe nego ono što živimo, tako da... Da sad ne upoređujemo ono što se piše i ono što... Mnogo su teškim temama krenula. Pa nisu to teške teme, nego prosto kad kažemo ljudima fantastika, fantastiku želimo da im približimo, upravo da im kažemo da to može da bude potpuno kontra onome što mi živimo. Pa znaš šta, Pekić je pisao fantastiku, kod Pavića imamo fantastiku. Ali ako krenemo od Pekića, Pekić je sumoran. Da, ali kod Andrića u Nadrini Ćuprija imamo fantastiku kad igra karte sa đavolom. Tako da je fantastika jedan, mislim, kod Markesa, ajde da pređem na svetske pisce, uvek ima taj moment neke fantastike, neke fantazmagorije, kako god hoćete, što izdvaja realan svet od onostranog, šta ja znam. Kod mene su ti pojmovi fantastike i ti tragovi i ti otisci fantastike u službi radnje i u službi svakodnevnog života. Svi smo mi, kao što malo pre rekoh, odgajani na bajkama, na babskim pričama, na nekim legendama. Pa evo sad si rekla, kad si pričala o Vidovdanu, i on ima itekako veliku epsku i konotaciju i fantastičnu konotaciju, jer mnogo toga je vezano za to Milošovu Obaliću, koga je majka rodila sa zmajem i milion tih stvari iz naše epike koje su fantastične prirode. Tako da, fantazija uopšte nije odvojena od nas. Fantazija je kad neko bebi ta naša verovanja ili praznovera i kako god, kad bebi zavežete crven konac ili mokrenete čarapicu, neko bi rekao, ma daj šta fantazirate. Ali mi radimo i sve te stvari i dalje. Tako da ja uopšte ne bih pravio dve strane, s jedne strane fantazija, s druge strane realan život. To su i tekako prepliće i na moju radost. Tvoja uloga u Bijelom polju? Ja sam mislio da primim nagradu. Dobro, nagrada, ali zašto je nagrada došla? Nagrada je za doprinos fantastičnoj književnosti, za doprinos fantastike u književnosti, u nekim regionalnim vodama, eto, naša niška priča, da ne kaže moja, se eto pročula i raširila i van granica ove zemlje, te sam sa zadovoljstvom primio tu nagradu i baš sam ponosan, jer su u žiriju bile moje kolege pisci iz čitavog regiona i lepo bilo, super je u Bijelom polju. Okupio je, ja mislim, najveći broj pisaca do sada, kako mladih, tako i starih. I kao što rekoh, prednjači i ići ću ponovo, sigurno kad god me budu pozvali. Evo više najmanje pričam o svojoj nagradi, jer i ne volim da pričam o tome. Ali eto, dobili smo ja i Vanja Krančević iz Zagreba. Vanja Krančević je jedna sjajna devojka koja je urednica Sferakona. Svi oni koji znaju šta je Sferakon i koji su ljubitelji naučne fantastike znaju šta je Sferakon. To je festival koji postoje već 44 godine u Hrvatskoj, to je u Zagrebu, koji okuplja ljubitelje fantastike, pisce, dolazi iz celog sveta. I ona je dobila kao takođe, kao doprinos za razvoj i popularizaciju naučne fantastike, uopšte fantastike na Balkanu, u ovim krajima. Tako da, ona je dobila za regionalnu, ja za međunarodnu, nemam pojma kako već to ide, ali sve u svemu, mi smo, nas dvoje smo bili laureati ove godine. Jubilarnog 10. Da, hoću da kažem da je tu nagradu dobio Zoran Živković, pisac, dobio je Filip David, pisac, dobio je Goran Skrobonja, pisac, dobio je
ajde, ne mogu sada da se setim, ali u dobro, u sjajnom sam društvu. U finom si da, društvu, jako sam, da. Da, jako sam ponosan zbog toga. Je to jedini Nišlija na tom spisku? Da, kad su nagrade u pitanju, a bila Nišlija pisaca koji su išli odavde i gostovali tamo. E, to su već neke mlade nade. Mlade nade. Dobre, kad su mlade nade u pitanju, kakvi su im potencijali? Sad već imaš iskustvo i možeš da kažeš. Pa ja se ne plašim za budućnost uopšte. Ma ne zbog toga, nego pitam samo šta to raste ovde kod nas? Za budućnost pisanja uopšte, književnosti. Pa ni te žanrovske. Žanrovske, kao što rekao, u ekspanziji. Recimo, kod nas je više epska fantastika zastupljenija, kod Hrvata je naučna fantastika, klasična science fiction. Oni kao, mi uopšte nemamo epske pisce. Ja kažem, pa mi vrlo malo imamo pisce naučne fantastike. Ali verujem da će se to promeniti, jer ja više volim naučnu fantastiku od epske fantastike. Ima dobrih priča. Svake godine, recimo, Refestikon raspisuje konkurs za zbirku priča i tu stigne po 60, 70, 80 priča iz čitavog regiona. Ja sam nekoliko puta bio u žiriju i ima baš i dobre dece i dobrih ovih novih fosila koji dobro pišu i sigurno će se tek čuti za njih. Videla sam za trenutak da je Refestikon novi put imao neki naziv Putnik, da to objasnimo, da li je to bila tema možda ovogodišnje? Tema, oni svake godine imaju temu, ove godine tema bila Putnik, prošle godine je bila valjda Tragom i Lira, pretprošle je Tri kraljice, nešto što uvek asocijera i što imamo vezu sa Bijelim poljem. A Bijelo polje, uopšte taj deo Berane, Rožaje, ceo taj deo Crne Gore je jako istorijski jak i pun legendi i mitova. Sad smo bili do Biogradskog jezera i do Prašume i pričali su nam priče o svemu tome. Tako da podneblje je takvo da uvek može da iz svega toga izvodite temu. Znači, tema je uvek vezana za Bijelo polje, za taj deo, za i Lire koji su naseljavali taj prostor. I ove godine je bio Putnik, uglavnom su putovali. Pisci su putovali kroz vreme i u svemu jako, jako dobra zbirka. Lepo. Ono što mene sada zanima, šta se radi, da se piše nešto, da se pišu neke priče, da se pišu romani, da se samo putuje od festivala do festivala. Samo skitaš ili pišeš nešto? Pišeš ili skitaš, da. Skitaću krajem leta. Nekaka, da kažem, mini turneja po Republici Srpskoj, Pale, Ham Pjesak, pa dole do Trebinja, istočno Sarajevo. Pišem sad neke scenare za filmove, to je trenutno. Treba bi uskoro nešto da krene sa snimanjem nečega. Neću da ti kažem šta. Pa ne da neću i ne smem da ti kažem po ugovoru. Ne smem da pričam dok ne krene cela ta priča. Naravno, radim na trećem delu Jevremu Utviću. Biće drugačiji, kompozicija romana će biti drugačija nego do sada. Nadam se da će to da se dopadne ljudima. Tako pišem, pa to mi je posao. Od toga živim i jednostavno moram da pišem. To neko pita da pišeš, a to je kao da te pita, ideš na posao. Tako da, sva sreća, pa sedim kući. Pa da, rad od kuće. Radim od kuće. Rad od kuće. Na to smo negde navike prethodnih godina. Dobro, je li ima vremena za odmor? Pa, znaš šta? Kako izgleda godišnji odmor pisca? Koji odmor? Ja sedim kući. Pa dobro, ali godišnji odmor i to je posao. Ja sam na odmoru. Misliš da odem negde? Naravno da ima. Ja ne gledam na pisanje kao na ono posao. Ustaneš u šest, popiješ kafu, doručkuješ. Ti u stvari radiš od kuće, ali na to ne gledaš kao posao. I do tri radiš. Ma ne, pišem kad mi se piše. Pa nešto nisam planirao leto, to jest more, baš zbog ovog snimanja koje bi uskoro trebalo da krene. Kako će to i šta će, nemam pojma, ali sigurno u septembra ću negde na neku veliku vodu, što bi se rekla. Na neki okean, bilo bi lepo. Znaš šta, sasvim moguće. Sasvim moguće. Portugalija, preporučujem. Španija. Portugalija.
A dobro, ako imaju je okijanu piti. Lepše im je crveno vino, eto, ako ništa drugo. Može, dobro za pritisak. Dobro za pritisak, da. Dobro. Kada to snimanje, pominješ, se snima u Srbiji ili se snima... U Srbiji. Ovo što je sada, ove, što bi trebalo da se radi uskoro, je u Srbiji. Beograd se, naravno, još nekim lokacijama po Srbiji. Ima priče o Španiji, ali o tom potom, neću ništa da ja ne volim da... Dobro, možda bi bilo... Dok se ne desi, ne volim da pričam. Dobro, kad se spoji lepo i korisno, to bi bilo... Pa jest, šta ja znam. Ma, radim posao koji volim, to je... To je ono, znaš... Nema frustracije, nema stresova. Naravno da ima stresova i u ovom poslu. Ovaj. Producenti su i tekako razlog za stresove. Ali sedim kući, pišem, radim to što volim, ne moram da ustajem, nemam nikog nad glavom i tako. Dobro, si zadovoljan plasmanom poslednjeg albuma? Bio sam skoro na Iron Maiden, pa sam baš pitao momke da li mogu da... Ne, pitam te to. Moguće su greške, da eto, ja, meni njima, pada na pamet ali, ko album zna, pa, znaš šta, zbog slika. Šalim se. Možda i bolje da znam da pevam nego da pišem. To je veći stres. Da? Yes. Ali i bolje plaćeno. Pa izgleda, sprem stresa i novac. Apsolutno. A medalja uvek ima dva lica. Ma, sve ima uvek dva lica. Nikad nije... Ne postoji novčica sa jednim licem i sa jednom stranom. Pa da, o jevrema to pišem, to radim. Neće sigurno bar pre jeseni naredne godine. Ne žurim se, pišem polako i stvarno nemam vremena zbog ovih scenarija koji mnogo vremena oduzimaju. Dobijete deadline, morate završiti do tad i tad. U glavi vam se... Baš ono, film vozite, film koji morate da napišete. I mislio sam da je pisanje scenarija lako. Ja ništa teže u životu nisam radio, jer pisanje scenarija ima svoje pravila koje su totalno drugačije od pisanja, čak i drama, a kamoli romana. Tako da se učim, eto, trenutno da pišem scenarije i uživam u tome. I trenutno nećeš nikom da priznaš, barem od odgovornih, da se učiš. Da učiš, u stvari, i da ako se desi neka promena, obično znaju da promene ritam priče, možda čak i deo teksta, i onda ćeš... Pa znaš šta, ja nisam od onih sujetnih pisaca koji, ono, moraš da igraš do posljednje reči, morate da se držite mog scenarija, inače nijedan producent me ne bi ni zvao. Oni ne vole takve pisce. Naravno, kad vidim da nešto možda bolje su smislili, nešto bolje, neka scena bi bila bolja možda ako se promeni tekst, naravno da menjam, to nije nikakav problem. Ne postoji scenarista u svetu koji se striktno drži rejter, neće takve, producenti neće takve sujetne, ne znam, scenariste i naravno da menjamo. Evo sam otkriću da sam se skoro čuo sa Ljubom Bandovićem i pričali smo o tekstu. Čuo sam se sa još jednim glumcem. Eto, i to da kažu sa Nebojšom Dugovićem. Dobre, eto, rekao sam, ni to nisam smeo da kažem, ali eto, rekao. Morao je drugarici da ispriča, neće se niko naljutiti. I neće ne, nikome da kaže. Ono što je meni drago, da evo sad posle toliko vremena od početka, javnog početka tvog pisanja, mada znamo tvoje prve korake odavno, što si posle toliko vremena neko ko je ostao isti i ko je spreman da uči i da usvaja neka nova znanja i saznanja kada je pisanje u pitanju. Pa znaš što, onog trenutka kad kažeš ja znam sve, tog trenutka počinješ da padaš. Tog trenutka kaže ja sam na vrhu, a od vrha postoji samo na dole. Nikad nisam bio suje. Učim, naravno da učim. Učim čak i pisanje. Učim i pisanje scenarija. Sprema i ispita, ali da kažem. A i ceo život je neko učenje. Yes. Tako da sam ja ipak više odlučio da se ne pravim pameta, nego da učim. Čestitam te na ovoj nagradi. Hvala ti. Koji si dobio u Bijelom polju. Znam da nisi prvi put na Refestikonu, ne znam, pre 5-6 godina je bilo jedno. Jeste, ovo je treći put kako sam bio sad baš. Nisam imao priču, zbornik, ali eto, dobio sam nagradu. Lepo. Jeste. Pa,
Na 11. Refestikonu, eto, tvoje priče. A zvaće me, morat ću da budem u žiriju, tako da, hteo, ne hteo. Hteo, ne hteo, morat će da ide u bijelo polje. Hteo, ne hteo, moram da idem. Bane, mnogo hvala na izdvojenom vremenu. Hvala tebi. Znam da ti je problem bio da dođeš po ovoj vrućini, ali preživio si. Ne, ne, ti si poziv koji se ne odbija. O, hvala. Bane, još jednom mnogo hvala, sve čestitke, puno uspeha i jedva čekam premijeru. Hvala. Toga o čemu smo pričali, a nismo rekli sve. Hvala, ja se nadam da će biti na narednim filmskim susretima u Nišu. Znam kom je prvi gost povodom tih filmskih susreta. Ljubo Bandović. Branislav Janković, Ljubo Bandović, Nebojša Dugalić i možda još neko. Bio je ovo Branislav Janković, pisac iz Niša, neko koga mnogo volimo, čija dela rado čitamo i uz čija dela se i vrućina bolje podnosi. Tako da vam savjetujem da ako već idete na godišnji odmor, nabavite sve ono što niste do sada pročitali, a delo je Branislava Jankovića, obavezno nabavite, spakujte u kofer i pravac tamo, negde. Možda na Staru planinu. I u uvodniku sam negde kazala da ćemo vas tragom lepih vesti voditi kroz jednu muzičku priču. Pričali smo o književnosti, pričali o pisanoj reči, a sada nije loše da ispričamo priču o muzici koja nastaje ovde na levoj i desnoj obali Nišave, koja je svojevremeno bilo mesto gde su entuzijasti koji su pokušavali da nauče gitaru, koji nisu imali gde da vežbaju, upravo pored Nišave to radili, nekad u parku Čair i na raznim drugim mestima, a sada je priča malo drugačija. Sada ih možemo videti pored Nišave, ali onako organizovano kada su u amfiteatru organizuje neki koncert. Rado ih slušamo i po niškim, ja ću reći klubovima, iako to nisu klasični muzički klubovi, ali mesta gde za živu svirku, pogotovo onu pravu nišku rock svirku, ima mesta. Drago mi je da mogu u godini kada pojedini bardovi rock scene naše obeležavaju 40, pa neki čak i 50 godina trajanja, neki i više, mislim da je U grupa malo starija, da ne elaboriram. Imamo mlade snage koje mogu da nastave tamo gde su ti stariji muzičari dokle su oni stigli, jel? Samo mlađi da nastave. Čuli ste za grupu Dexter iz Niša, verujem da jeste. Ako niste, imate priliku danas da upoznate da li je to frontman ili ne, sasvim je sve jedno. Kod njih ne postoji šef u bendu, ali postoji naravno vokal i to je Aleksandar Božinović, kome ja želim pre svega dobar dan. Dobrodošao. Puno si mlađi od mene, pa ti neću persirati, pošto će cela emisija danas ići na ti. Malo pre je ovde sedeo na tom mestu Branislav Janković, pisac iz Niša, a sada nastavljač dobrih rock vibracija ovde u Nišu, neko ko potiče iz muzičke porodice i neko ko nas je obradovao ovih dana zajedno sa svojim drugarima iz Dextera novim muzičkim spotom. Da, eto, želeli smo da se pohvalimo našoj niškoj televiziji koja je ujedno i regionalna, ali koreni su odavde kao što su baš i naši. I nova pesma, novi spot, pesma Laži me, u kojoj smo uspeli da okupimo preko 70 muzičara iz grada Niša i okoline, ali predominantno Nišlija. I tu imamo zaista jednu lepu priču koja je oduševila sve koje su stigli da je vide. To je malo bio i tehnički izazov, zato što je trebalo toliko ljudi snimiti da sviraju jednu pesmu neizmenično, da to ispadne tako kako je ispalo u spotu. Imamo generacijske razlike gde imamo očeve i sinove, očeve i ćerke na istim ili različitim instrumentima, od nekih od najkultnijih imena, ne samo niške, nego i srpske scene. I jugoslovenske čak. I jugoslovenske čak. Apsolutno se slažem. Od Kerbera i Galije,
Kramera i tako, gospodin Pinokio, među onim, da kažem, nosiocima ove gradske scene, do nekih aktualnih bendova kao što su Majdan, Opposite Way, do novih koje su, da neko bi se uvredio ako bi ga prosto zapostavio, ali je spisak ogroman i eto, ponosni smo na to što smo uspeli da postignemo. I eto, nadam se da će se to dopasti i vaša publika. Dobro, ali premijera spota na kanalu televizije Belami za kraj ovog druženja, imat ćete priliku da vidite o čemu pričamo, ko su očevi, ko su sinovi, a ko kćeri u celoj toj priči. Pa ima puno tu imena koje bi možda i trebalo, a možda i ne bi trebalo pomenuti, nešto bi trebalo da ostane tajna, ali da kažem, recimo, na istom instrumentu su svirali Joško i njegova ćerka, znači Joško iz Kerbera, Josif Hartl i Vanja Hartl, na bubnju, a sin mlađi, koji inače u sastavu Dextera je u tom periodu bio na brodu, gde se bavio, da kažem, ugovorskom svirkom, on je muzičar na brodu bio u tom periodu, zakasnio je na snimanje spota i onda se pojavlja na samom kraju u brodskoj uniformi. Stigo je da se pojavi na kraju. Da, čekali smo ga. Inače smo snimali februara, on se vratio pre mesec dana i zato smo ga tek na kraju usnimili i eto, nismo htjeli da to plasiramo bez njega, tako da je to, da kažemo, čekali smo zbog toga da dođe do ove promocije kao što je, koja je bila pre par dana. I da kažemo da je Đorđe Hartl, da je on u pitanju u stvari i da je on jedan od zaslužnih što ova numera zvuči ovako kako da, zvuči. Da, pošto sam videla da je tekst pisao Aleksandar Božinović, odnosno to, tekst je tvoj, a da su muzika i aranžman, potpis Dexter. Dakle, tako. Svi ste pomalo učestvovali. Da, uglavnom tako funkcioniše. Mi kao bend pravimo tu muziku i aranžmanom se bavimo svi. To svako da svoj neki lični pečat tome i na to smo jako ponosni, tako i prijavljamo pesme Sokoju i tako dalje i jednostavno za tekst sam ja nekako po automatizmu zadužen, a i od početka od osnivanja Dextera sve tekstove sam pisao ja i onako da kažem pišem i za druge neke kolege muzičara iz grada koji isto imaju par pesama koje sam ja napisao. Govorim samo o tekstima, naravno, i saradnja je jako bitna. To smo zapravo htjeli da pokažemo ovim spotom, da muzika spaja ljude. I u tih 70 muzičara kojih ima u spotu, ima svakakvih branši, od zabavne do hard rock, preko blues muzike i tako dalje. I to su sve naši prijatelji koji su savladali tu muzičku sujetu koja je uvek malo prisutna među nama muzičarima, ali na kraju ovo je naša scena, ovo je naš grad i ovo je naša muzika, nešto na što treba da budemo ponosni. U manjoj ili većoj meri to je taj rock koji spaja sve nas. I to je ta kvalitetna muzika koju želimo da predstavimo da se i dalje sluša, da je i dalje aktuelna i da njeno vreme nije prošlo. I mislim da radimo pravu stvar. I jako sam ponosan ne samo na svoje članove benda, nego na celu ekipu koja je učestvovala tu od, kažem, prekaljenih starih muzičara, od Pere Peraševića i tako dalje, do ovih najmlađih koji imaju po, da ne kažem koliko, ali maloletni su. Tako da imamo i maloletnike koji su učestvovali u spotu na raznim instrumentima i mnogo smo ponosni na to. Uz pristanak roditelja, ja se izvinjavam. Da. Pa i njihovi roditelji su bili tamo. Tako pa da, apsolutno, tako pa da. Zato i kažem. Da. Da, pa zaista je interesantno videti u stvari taj spoj više generacija u jednoj pesmi. Nadam se da će vam se i zvuk dopasti jer je u pitanju čista rock stvar. Jer to vaša lična karta, to je taj pravac kojim se da, vi krećete. Da, mi sviramo rock uz manje ili više odstupanja. Znači to su sad neke varijante, u nekom momentu zaplovio malo u blues, malo u hard rock. Ima i pop rock varijanti, ali generalno ono što najviše volimo i gde se najviše pronalazimo je ta iskonska rock muzika 70-ih, 80-ih, a onda sve ostalo su varijacije na to. Modernija produkcija i modernije, da kažem, sviranje nešto. Reče čovjek koji je porasao uz muziku Kerbera. Pa da, tako sam... Sasvim slučajno mu je tata klavijaturista. Da, tako sam, da kažem, vaspitavan i smatram da nije pogrešno bilo. Naravno, to je veliki uticaj u mom životu i ja sam pokušao da krenem očevim stopama u tom smislu. Jako sam ponosan na to poreklo, ali trudimo se da opet zvučimo da drugačije. Da svako bude svoj, da. Da budemo
mi kao Dexter originalni u tome što radimo. Mada pretpostavljam da je malo i nemoguće pobeći od uticaja, da kažem, naših roditelja. Među muzičarima ima još tu i drugih ljudi van benda koji su isto poznati muzičari u gradu. Ali, kažem, bitno je ostati svoj i trudimo se da budemo svoji kroz ono što pravimo danas. Dakle, potpuno niška priča, to su sve niški muzičari koji su se pojavili u spotu. Čak i cela montaža spota je bila jedna niška priča. To sam htela da pitam. Dakle, studio je Niš, kamera Niš, svetlo Niš, montaža Niš. Tako je, imamo Đorđe Petrović, odnosno Magic Light, kompaniju koja je velikodušno podržala celu onu scenu koju ćete vidjeti iza. Govorimo o LED ekranima, o rasveti koja je fenomenalna i spot zaista liči na milion dolara zbog njegove i kamere koju je dao. Onda studio My Room iz Komrena je jedan od, pa, mogu slobodno reći, najboljih u zemlji. Sigurno u Južnoj Srbiji ne postoji bolji studio i kogod je kročio u te prostorije zna o čemu pričam. I na kraju bih pomenuo isto i Marka Jocića koji je utrošio sate i sate, ali malo je reći sate, jer zaista on od februara do pre mesec dana montira onaj spot. To je bilo preko 800 gigabajta i preko ne znam nijakoliko sati materijala koje je trebalo ukomponovati onako da na kraju spot zaliči na to na što je zaličio. I kažem, to su sve jako kvalitetne osobe, dobri ljudi koji su bili profesionalni u svakom momentu našeg rada s njima. Gde možemo da vas čujemo uživo, dok je Đorđe još tu, pošto čujemo trenutno, da će opet da putuje negde? Da, pa trenutno, da budem iskren, se fokusiramo na izbacivanje albuma, završavamo neke pesme, tako da koristimo to kratko vreme koje imamo da završimo album. Imamo još par pesama koje bi trebalo da objedine ovu celinu koju smo počeli da plasiramo početkom godine. I kad to budemo završili, onda možemo da razmišljamo o nekoj eventualnoj promociji tamo na jesen ili možda kasnije, vidjet ćemo. Sljedeće godine 10 godina Dextera. Tako možemo je. Da se nadamo nekom gala koncertu za prvu deceniju. Ja sam siguran da će biti, zato što je kroz ovaj bend prodefilovalo zaista puno ljudi u sklopu Dextera. Ja sam sa svima njima u dobrom kontaktu, odnosno da kažem sa većinom njih u odličnom kontaktu. I planiram da iduće godine napravim jedan koncert gde ću pozvati sve te ljude. To su sve naši prijatelji i dan danas, i da napravimo jedan zajednički koncert. Mislim da bi to i oni voleli, i ja bi to puno voleo, a naravno i publika. Mi jedva čekamo, mada vas čekamo i pre tog jubilarnog, ajde da kažem, nastupa. Jedva čekamo da se sastanete, da ne budete levo i desno svuda po svetu, nego da budete ovde u Nišu i da nas počastite jednom kvalitetnom, poštenom i dobrom svirkom. Mi se nadamo. U to ne sumnjam da će tako biti. Bio je ovo Boža Dexter, tako ga znaju svi. A inače, Aleksandar Božinović, vokal benda Dexter. Pozdravi ekipu. Hvala. I onu stariju i ovu mlađu. Hoću, hvala. I očeve i sinove, kako se to kaže. I mi vam držimo palčeve. Za kraj, evo, ja čujem ovde da nas u studiju dopire neka grmljavina, verovatno se spreme neki letnji pljusak. Kažu meteorolozi, sutra nas očekuje slično vreme današnje, ali ne mari, to preživimo za čas, pogotovo ako je dobra muzika sa nama. Sada, ono što ste videli na kratko, sada ćete videti u celini sa zvukom. Pesma Laži me i grupa Dexter iz Niša i tih 70 muzičara koje su upakovali u jedan muzički spot. Hvala što ste bili tu. Ostanite.